Gospodine Ćiriću, u toku je Pirotsko leto i dalje. Ove 2018. godine, kao i prethodnih godina, potrudili ste se da zaista naši građani imaju bogat program pred sobom i eto, u skladu sa svojim interesovanjima, proprate ono što ste pripremili. Kako ste vi zadovoljni realizacijom dosadašnjih programa? Pa što se Doma kulture tiče, mi smo već, da kažem, završili sve programe koje smo planirali u okviru Pirotskog leta. Naravno, ostaje nam Slava grada gde smo suorganizatori, da kažem, sa sportskim centrom i gradskom upravom. Što se nas tiče, kažem, nekih 20 programa je bilo tokom Pirotskog leta koje je organizovao Dom kulture. Svi programi su urađeni onako kako, skoro onako kako smo planirali. Najviše problema nam je naravno zadalo vreme, odnosno nevreme. Bilo je dosta kiše, tako da oni pogotovo programi na početku nisu mogli da se održe napolje. Sasvim drugačije je atmosfera kad se program održi ispred Doma kulture, a drugačije kad se uđe u sali, ali možemo da budemo zadovoljni s obzirom na vremenske uslove i posetom koju smo imali. Iskreno očekivali smo naravno da bude dosta više posetilaca i za naše koncerte koje smo imali tamo krajem juna meseca. Očekivali smo više ljudi i na koncertima koje smo imali na omladinskom stadionu kad je grupa SARS u pitanju i Van Gogh. Međutim, bilo je publike toliko koliko je bilo. Što se tiče folklornog festivala, tu možemo da budemo zadovoljni i prezadovoljni odzivom naše publike. Zaista je bilo svaki večer i prepun omladinski stadion, tako da sve o svemu možemo da budemo zadovoljni i odzivom publike i programima koje smo imali. Naravno, bilo bi i bit će, nadam se, sledeće godine mnogo više posetilaca. Tako da verujem da će i naredno Pirotsko leto, bar kad je Dom kulture u pitanju, biti ispunjeno interesantnim događajima kao i ove godine, ali i većim odzivom publike. Za 8 dana je Slava grada. Šta pripremate vi kao suorganizatori? Evo, mi danas imamo sastanak između ostalog kad je Slava grada u pitanju, ajde da ne pričamo napred, ali u svakom slučaju kao i svake godine između ostalog naš hor, naš folklor učestvuje na Slavi grada, tako da verujem da će i ove godine tako biti, ali kažem, ajde da završimo te neke naše sastanke koje imamo, pa ćemo da pričamo i o tome.